Vidi ovo, boga mi dobro izgleda. No, što bi ja sad njoj rado prišao malo da popričam sa njom. Jebi ga kad sam stiljiv i o čemu bi pričali. Čovječe, ko sam ja budala, uvijek se spetljam u ovakvim situacijama, počem pri... Ne gluposti, nego u stvari ne, ček, možda da je kažem da sam se... Odmude kažem da sam se zaljubio nju na prvi pok... Ne, ček, to je sranje, smijaće mi se, ne. Ne, da je naručim cugu, pa će onda stvari da krenu same sebe ili... Neće, ne mogu, ja brešta sam, smota. Eto ti, Milune, smotanko jedan tunjavi, dok se ti smiše žena ode, stvarno sam kreten da mi nema ravnoga, toko je tema bilo s razgovorom i vremenska prognoza, politika je stradama, o svemu smo mogli da pričamo. Sam ja smotan i glup, bre, glup ko polarna noć. Šta je moglo da mi se desi? Moš mi snišiti, pristani lobi. Onda, s druge strane, možda i bolje ovako, ko zna kakve bi mi probleme ova predivna žena donela. E, uvek bude tako. Opa, wow, evo je opet vratila se čoveče, pa to je znak od Boga. Pa mi smo bre suđeni jedno za drugom. Mislim, što bi se neče vraćalo. E, sad ću da priđem i da je kažem, što da kažem, nema veze, mislim ću nešto interesantno. Moja bivša mi je uvek govorila da sam spontan. Ko pobače. Ma idem sad ili nikad. Ćao. Dobro večer. Jesi ti to išla možda da piškiš sad? Ne.